Hvala Slavko, hvala i vama gospodine Boročin što ste gost televizije B92. Eto, na listi ste SPS-a. Toj stranci ste se priključili nakon što ste završili svoju sportsku karijeru. Već neko vreme se bavite politikom i onda je jedna vaša izjava, zapravo tweet, izazvao veliku pažnju. Napisali ste: u boksu sam sreo najrazličitije vrste ljudi, od sirotinje do doktora i mangupa, ali šljam koji sam upoznao u politici, to majka ne rađa. Pa na koga ste mislili? To je jedna opšta konstatacija da u protekle dve decenije nakon jedne društvene poplave neznanja, nestručnosti, gramzivosti, kroz kriterijume podobnosti, poltronstva i članstva, imamo jedan zaista društveni mulj koji je jako teško očistiti. I on se u tom smislu je jako važno da se, kao što ste rekli, ja kako sam se uključio u politiku, da se u politiku uključe uspešni ljudi, jer je nepristojno biti uspešan, a posmatrati pasivno i nemo kako lošiji od nas upravljaju ili nas vode. Ali ima li tog šljama i u stranci iz koje dolazite? Pa, ne bih upotrebljavao sad u emisiji Uživo tu reč, ali svakako sam je napisao i stojim iza toga. U svim strankama u Srbiji ima zaista škarta i tog škarta se svi zajedno moramo rešiti. Ja za početak mogu da se bavim time u svojoj stranci, ali isto tako da se borim i sa takvim situacijama i sa takvim ljudima van nje. Upravo na način kao što sam i boksovao oči u oči i to posmatram kao društveni problem, a ne kao personalno ili nešto lično, kao moje lične osjećaje. Jel vas je nešto konkretno naljutilo kad ste ovo napisali ili vam je to opšti utisak, pa možete reći, vaše trenutne profesije? Pa to je opšti jedan utisak. Ja sam u politiku i ušao razočaran. Znači, da je sve bilo kako treba, nikada se ne bih ni uključivao. I zaista, kada ste u takvoj jednoj borbi, primate i udarce, ali isto tako ih i zadajete na suprotnu stranu. I zbog toga je važno da počnemo da se borimo i zalažemo za kriterijume uspeha, rada, rezultata i da to počnemo vrednovati. Inače, ako se ovako ili ako se nastavi kako već traje dve decenije, bit će nam jako teško. Neko bi možda nakon ove izjave pomislio da se povlačite iz politike, ali ne. Na listi ste Socijalističke partije Srbije. Sad, šta je to što izdvaja SPS od drugih, zbog čega bi građani ponovo trebali da glasaju za vas? Pa pre svega nas građani ne treba samo da glasaju, već i da biraju, jer je to izbor onih univerzalnih, pre svega levičarskih ideja, slobode, pravde, jednakosti, solidarnosti. To je nešto što će biti pre i posle nas i jako važno da obrate pažnju na kadrove, jer SPS je zaista najbolja i najveća kadrovska baza koju Srbija ima, jer svakako od Kumrovca nismo ni imali neku političku školu, ali svakako su sadašnji kadrovi naslednici kvalitetni. Da je SPS taj sad novi Kumrovac, nova Kumrovačka škola u smislu kadrova? To je samo jedan kontinuitet onog života koji pre svega starije generacije su osetile i koje su taj boljitak i tu lepotu života u takvoj jednoj državi. Nažalost, danas ne živimo tako i bit će jako teško izboriti se i kretati se ka takvim, odnosno približiti se takvim idealima. Da, kažete danas ne živimo tako, činjenica je da većina građana ne živi tako, ali je li SPS izneverio tu ideju levice, ideju nekoga ko štiti, recimo, radnička prava? SPS je onoliko zalagao koliko je imao poverenja građana, koliko je imao učešće u vlasti. Nakon 5. oktobra, kada se nisam ni bavio politikom, ali na ovamo nije teško zaključiti i primetiti da SPS nikada nije imao većinsku vlast, pa je mogao sam da odluči. Onim resorima gde su kadrovi Socijalističke partije Srbije imali odgovornost, zaista su se zalagali i činili, napravili jedan kvalitetan balans drugoj politici. SPS je bio deo ove vlade i podržavao je sve odluke koja je vlada donosila. Pa u situaciji kada zaista u kasi nemate za nešto na što ste navikli da imate, mora se negde preseći i uštedeti da bi se podvukla crta, ustanovili gde smo i konsolidovali na sve moguće načine kako bismo krenuli ka jednoj boljoj i prosperitetnijoj Srbiji. Ja moram reći da ne očekujem posle ovih izbora i da se mnogo ne treba postavljati pitanje ko će da pobedi, ali očekujem da će istu vladu formirati Vučić i Dačić i najveću pobedu koju njih dvojica treba da ostvare jeste sami sebe da pobede i da se oslobode upravo svih onih ljudi koje sam spominjao u Titu i da angažuju
intelektualnu smo možda elitu smo obesmislili, ali kreativnu jednu moramo povratiti i stvoriti njih, konsultovati i uključiti zaista uspešne ljude da od Srbije napravimo nešto što je normalno, pa tek onda da pričamo da, o nekoj njenoj lepoti. Iako vas obično povezuju sa Loznicom, budući da ste odatle rodom, vi ste na ovim izborima kandidat za predsednika opštine Stari Grad. Otkud to? Ja od 98. godine tu živim. Moj sam dolazak ništa nije nešto što je hendikep. Naprotiv, mislim da poput nekih mojih zemljaka, poput Vuka Stefanovića Karadžića ili Jovana Cvića kroz istoriju, ja mogu da dam jedan ozbiljan doprinos Starom Gradu, da Stari Grad postane opština, pošto je centralna opština Srbije, poput onih kao što je to City u Londonu ili Manhattan u Njujorku, zaista opština za primjer celoj Srbiji. Na Starom Gradu žive možda najuspešniji ljudi koje ova država ima, koji nisu uključeni u politiku, ali svakako mi je drago da sam sa njima napravio partnerstvo i da sa njima ću sigurno napraviti jedno mesto gde će svaki starograđanin osetiti da je ponosni stanovnik tog dela grada. Hvala mnogo što ste bili gosti. Hvala i vama.